Zdravo, narodi! Danas pušimo nargilu. Danas pušimo nargilu. Došli su mi drugari, došao je Bobovo. Čovjek je, on se zove ipak Stefan, ali mi ga zovemo Bobovo zato što je došao iz vlaškog sela koje se zovemo Bobovo. I tako je on sad ispao Vla, pošto je iz Bobovo. Vla. Bobovo. Evo ga Bobovo, dođi Bobovo da... Evo imam goste, evo ga Bobovo. To je Bobovo. A to je... Šišan seks znači... Znači šišan seks. Sad ćemo... Molim vas, mi ovdje emitujemo... Evo sad ćemo da vidimo ovo sve moje goste za danas. Ovo je Barbara. A to... Čekaj. Barbara, evo to Barbara. Valentina. Toing. I Bobovo. A ja sam Nerd. I danas pušimo nargilas. Dilas, we need nargilas. Daj mi da pokažem kako se puši nargila. Samo da pokažem nargila. Mogu da ovako, ja da dignem nargila. Evo nargila, pravo ona najpravljalija. Nargila, evo. Mohamdulillah nargila. To znači mnogo dobra. Evo gledajte sad, znači, ovo je cev kod nargile. Sad ću da vam kažem što trebaš da radiš da bi uzo lepo da bude nargila dobar. Ovo je ukus, hvala Bobovo najstumičju. Ovo je ukus za nargila. Nargila, ovo je ukus od gm. Ma ja ti govor ne snimam! Olala! Bordel! Što znači svašta. Stani, nemoj sad, pa vidi ona skače na mene. Ovo je guru, on se stavlja u ovo ovdje i ne možete to da vidite sad, ali to vam je potrebno ako mislite da pušite. Morate i vodu da stavite da bude ono cevka i onda dole voda da bude sve u redu da bi šiša išla ovako. Evo sad ćemo da pušimo. Non, parce que je lui ai dit de t'écrire, mais il t'écrit quoi? Ok, vaš. Bobovo šiša nije dobra! Pusti nade! Ja bre snimam ovdje kako ja da čutim! Halo. Se kisa! Je vais voir. C'est ma mère. Ova ne zna ni šta priča. Non, je vais bre, nana, ti dale ko fagane. Pušim šišu. C'est bon, hein. Ajde ti puši šišu. A što ja sad da pušim šišu? Fej. T'appelles qui? T'appelles qui? Bah non, vaš. To je bila šiša. Ma kako činje. Dođe Drakulje. Zvoni telefona, niko ne zove. Daj mi da se javim. Daj mi. Halo. Tit. Nije tu Tit. Nije tu Tit. Tit? Tit. Nije tu Tit. I tvoja majka kurva. Zove me i kaže samo da vam kažem, droga nije nargila nije droga. Nargila može biti droga ako stavljate... Pazi. Faire attention. Znači pazi. Nargila nije droga, to se koristi, to koriste Arapi i Turci. Arrête Stefane! Znači nemoj Stefane. Evo opet kapa iz prošlog klipa. Znači to nije droga, ali može da se pomeša sa... Nemojte da me ljubite. Nemojte. Još. On s'en bat les couilles. Kaže boli je muda. Da, nargila nije droga, ali može biti droga ako stavljate neke supstance koje su inače droga. Ja to nisam probao, ja se ne drogiram. Neću braću šarbon. Mora šarbon.
I tako ja sad ne budem... Jebo gleda snimam! Jebene epizode na Miu! Nećete vi da snimate, evo snimajte bre! Ja fick ju själv. Va? Jel dosadno? Nije dobro. Han rätt ni där, så stum. Nos, dobro, ajde vi! Neće, one ne znaju, nisu budale kao ja. Da. I mnogo lepa nargila, volim ja to, nargila, meni to... Meni ne treba stana špijunku, meni nargila. Znam što ovo znači. Znam... Govno! Pa za... Udara me po pičke. Stalo odmah. I to je to, drugari. Ovo je bio 1.5.6 minut. Hoćete 10 minut? Nećete, dobro. Ja bi samo teo da ljubim Bobovo pred kameru. Dođi Bobovo. Kaže mi da jedem govno. Ja jedem govno. Wow! Ukapirala je posle 5 minuta plavuša. Plavuša. Montre tes cheveux, t'es pas blonde. Ma nisam plav. Samo se šatila da bude plavuša da bi bila glupa još gluplja. O! O! I tako je Diabol pojao 9 Romeo i Julija. I dragi babies and gentlemen, to bi bilo to što se tiče 6. Gastos epizode. Možete ostaviti komentar. Je suis sur Facebook. Moi, me mets pas. Ćeš ti da snimaš ili ćeš ja da snimam? Aj, snimaj. Pa ne mogu! Od mene. Pa nije od tebe. Nego. Od tebe! I to bi bilo to. Mua, mua, mua. Aj, ljubite moje... Gledalice, ljubite moje gledalice, ajde, ljubi. Mua. Mua, eto, ajde Bobovo da ljubi. Ne! Ne! I tako to. Voli vas Gastos, idite ovdje, čekaj. Ovdje na subscribe, ovdje na subscribe, ovo žuto gore. I dole da mi komate, brate, volim komentare ja da gledam. Mais comment elle a fait? Volim komentare ja da gledam. Mais pas sur Face, bre. Kaže, nemoj na face. Ja kažem, nije na face, nego na kamericu. Ovo ide na YouTube. I svi će da te vide, i tvoj ujka, i tvoja majka, i dece. Nemaš decu, bez. Ok, drugari, ljubim vas, čao. I šone, motherfucker, Gastos, yeah, motherfucker. Daj mi još jednom da dunem, kao da završim klip uz dim. Ćemo zajedno u isto vrijeme, stani. Ne duvaj. Ne može. Nemoj da duvaš, ne duvaj. Ne duvaj, ne duvaj. Staj. Attends, pa stani ti.